Ja sam Goran Mulić, urednik fotografije u Poljoprivredniku. Fotografiju sam počeo da se bavim još u osnovnoj školi. Zavoleo sam je preko oca koji je se bavio fotografijom i voleo je fotografiju, tako da sam ja malo zavoleo, dobio sam neke aparatiće u to doba, beretu i smenu 8 i sa njom sam u osnovnoj školi počeo malo da slikam i onda smo imali fotosekciju gde me zainteresovala i izrada fotografije i sve ostalo što je išlo uz fotografiju. Tako da i kad smo išli na izlete, one u 7. razredu, ono ekskurzije čuvene i sve ostalo, svi su već očekivali da ću ja da slikam. I ja najviše imam slika odatle bez mene, mislim, fotografije. To se isto nastavilo i u srednjoj školi, s tim što sam u srednjoj školi imao već i kurseve fotografije i malo ozbiljnije smo prišli toj fotografiji, tako da sam se baš počeo da se bavim malo šire i da izlažem na nekim izložbama i šta ja znam i na Zlatnom oku i malo i vojvođanskim fotografijama sam uglavnom bio. Posle sam, na fakultetu sam počeo, učlanio se u fotoklub, agronom, i u 2. godini sam postao i predsjednik fotokluba i praktično sam ja na fakultetu vodio fotosekciju i fotoklub, u stvari, to je fotoklub i agron. Više sam se bavio fotografijom nego studijama, ali eto. Posle vojske sam se zaposlio u Poljoprivredniku i već 35 godina radim u Poljoprivredniku. Imao sam jako dobre prethodnike. Prvo je bio Čika Steva Lazukić koji je bio urednik i fotografije i u Dobrom jutru i u Poljoprivredniku i bio je Steva Zrnić koji je isto vrhunski fotoreporter bio. Od njih sam dosta naučio, plus u Dnevniku, pošto sam tada kad sam počeo da radim, dolazio sam u foto odeljenje Dnevnika, gde su svi vrhunski bili i ubedljivo, pa skoro možda najbolji u celoj Jugoslaviji fotoreporteri. Tu su bili i Jovo Vajdl i Gavra i posle je došao i Pap i još ostali koji su bili, sada ne nabrajamo sve njih. I sad, 35 godina se bavim fotografijom, s time što sam posle 5-6 godina, kad je Čika Steva otišao u penziju, ja sam postao urednik fotografije Poljoprivrednika i od onda sam u Poljoprivredniku, zahvaljujući Dobrom jutru i Poljoprivredniku, u stvari Poljoprivredniku i Dobrom jutru, ja sam obišao celu Jugoslaviju. Dobro jutro je pokrivalo i ostale republike u nekadašnjoj Jugoslaviji, dok je Poljoprivrednik izlazi u Slavoniji, Bosni i u Srbiji. Tako da ja ne znam baš da li ima neko mesto u Srbiji, selo u kojem nisam bio. U Jugoslaviji ima mesta gde nisam bio, ali delove i područja i oblasti sve sam obišao, to je sigurno. I uglavnom smo išli po selima, tako da ja sela poznajem, gradove slabije. Gradovi su nam bili samo otprilike da znamo gde se to selo nalazi, oko kojeg grada. A sve ostalo smo po selima radili i boravili i bili u selu. Sad, mi i dalje, Dobro jutro se odvojilo, ne znam sad kako funkcioniše, ali Poljoprivrednik i dalje ima tiraž i mi idemo uglavnom na adrese. Znači, naš tiraž je štampani stvarni tiraž koji ide na adrese Poljoprivrednika, u stvari pretplatnika, s time što smo nešto malo ide, neki mali procenat ide na kioske i to su uglavnom kioski koji su u blizini, u gradovima što se nalazi, to su u blizini uglavnom pijaca i tako tih prometnih mesta gde se više dolaze ljudi. Seljaci, da ne kažem sad.
Pa u selima uglavnom, gde god mi dođemo, sad govorimo u Srbiji, ne govorimo ono od ranije što je bilo, ali gde god dođemo, uglavnom znaju ko smo i sasvim drugčije te primaju i sasvim drugčije se odnose prema tebi nego prema nekom strancu, direktnom strancu koji je došao tako. Mada su u selu ljudi daleko prijemčivi i više prihvataju strance, u stvari prihvataju ljude koji dođu i da budu domaćini. Pogotovo dešava se da tamo u južnom delu Srbije i malo i u središnjem, mi smo bili, desilo se kola su nam se pokvarila i sad bilo je pitanje da li ćemo da ostanemo pošto je već predveče bilo je pitanje da li ćemo da ostanemo da spavamo u kolima ili ćemo da idemo da probamo da nađemo nekog ako ima to. I onda su rekli kao pa daj, ostaćemo da spavamo, šta sad, pa ćemo ujutru vidjeti da iće neko verovatno na tom putu, mada je to bilo u brdima, inače mi uglavnom tako idemo negde daleko. I posle šta znam, jedno pola sata, sat vremena, normalno pokušavajući da upalimo kola i sve ostalo, ono sve, dolazi neki čovek na traktoru i kaže, video je on da se nešto tu radi oko kola, šta ja znam, i sad mi kažemo da se pokvarilo i pitamo da li bi mogli do nekog majstora da ode mehanično. On kaže, pa nema niko, kaže, to je, kaže, njegovo imanje je tu. I mi kažemo, pa dobro, ništa, onda ćemo ostati. On se uvredio kad smo mi rekli da ćemo mi ostati u kolima, kako mi mislimo da ostanemo u kolima, zašto nismo otišli sa njim, u stvari zašto nećemo da idemo sa njim, mi moramo otići kod njega. I onda su koleginica koja je bila sa mnom i ja, normalno prihvatili smo to da odemo tamo kod njega. On je sve organizovao. Na stranu što nam se poslužio večerom i sve ostalo i pričom i sve ostalo. Plus toga je sve organizovao da dođe i majstor iz susednog grada i sve su nam uradili normalno tek sutradan ujutro. I onda je, kad smo odlazili, obavezao nas je da kad god prolazimo tuda moramo prvo da svratimo kod njega na kaficu i na rakijicu, jer to inače, kaže, neće nam oprostiti nikad ako to ne uradimo. Tako da se mi često i odlazili tamo kod njega. Pa dobro, sad najviše volim u Monoštor, u Bački Monoštor, to je tamo okolina Sombora. I najviše volim da budem tamo i budemo i u tim bungalovima i malo i u lovištu i na vodama. On ima puno kanala i sve. Praktično, Bački Monoštor je kao ostrvo. Jer okruženo, ti ne možeš da stigneš u selo suvim putem, moraš preći most neki. Tako da je Monoštor je specifično jako lepo mesto, tako da trebalo bi otići malo tamo ako može da se ode. A opet u jesen je okolina Pirota meni tamo Staničenje i još nekoliko mesta ima koje imaju i jako lepe brda plus planine normalno i imaju strašne boje. To su sve moguće boje koje postoje, to se tamo nađe. Što na travama, što na drveću i plus ovi malo što ima vodopada i tako da i stočarstvo imaju razvijeno, tako da sve to. A opet za paprike i za neki drugi deo, to je već ono kasnije jesen, idemo u Leskovac, opet i Leskovac okolinu, tamo isto. Ti delovi su jako lepi, sad sve ostalo je usput, u stvari, cela Srbija je jako lepa, tu ne može da se... Nema mesta gde možeš da dođeš da kažeš, ovde nema nešto lepo i interesantno i za posetioca i za ovako turistu, prolaznika. Moji uzori su bili, u fotografiji su bili Čika Steva Lazukić, Jovo Vajdl, Gavra Grujić,
Toma Peternik. I bilo je tu još fotografa koje smo mi, u stvari fotoreportera, koje smo upoznavali, jer mi smo se svi na nivou Jugoslavije u to doba svi smo se mi družili, svi smo mi znali i ako je trebalo, pomagali smo jedan drugome u raznim stvarima. Meni se dešavalo da ja budem u Bosni negde u Zabiti i da kad mi se nešto desi, nisu poslali mobilni telefoni i sve ostalo, ali smo imali komunikaciju međusobno, znali smo gde telefoni i kad mi treba nešto, ja nađem ili u Sarajevu ili bilo gde odemo, nađeš kolegu koji će ti izaći u susret i pomoći ako je neka situacija da treba, ili da mi pošalje fotografiju. Onda nije bilo kompjutera, nije se slala fotografija, ali fotografije su slale telefotom i evo, mi smo bili kad su počele demonstracije na Kosovu, počinjale, već su bile, pa su onda opet ponovo 87. godine. Kad je bilo, to je bilo, mi smo bili kao poljoprivrednik, bili smo u lovištu u selu Brod, gore, i predveče, kad smo se vratili sa terena, u toj poslastičarnici gde su nas bili smestili, televizor je bio upaljen i kaže počele su demonstracije u Prištini. I sad mi se bavimo poljoprivredom, mislim, i radili smo uglavnom poljoprivredu, ali moj kolega je bio i ja smo bili i sad mi normalno šta ćemo, idemo dole u Prištinu da vidimo, da stignemo nekako dobro. Trebalo je morali smo i do Prizrena, pod Prizrena do Prištine. I sad, prvo su nas ovi iz sela Brod, to su Goranci, pošto je bio zaleđen put i to je bio novembar mesec. Oni su nam kola malte ne preneli preko tih zaleđenih delova i preko vode i sve ostalo, da bi mi mogli da krenemo dalje. Onda smo mi otišli tamo, kad smo otišli do Prištine, kad smo stigli do Prištine, tu je onda bilo blokirano, sve nisi mogao da prođeš i sad, ja sam oslikao usput nešto i oni su, to je bilo organizovane, te demonstracije su bile organizovane onako strašno, sve je bilo sređeno. Autobusi su stajali pored. Kako i ko izađe iz autobusa dobio je hranu, oni su im hranu delili i tamo davali hranu i sve ostalo, a kao spontane su bile te neke demonstracije. I ja sam oslikao tu podelu hrane i sve ostalo i sad kad sam stigao u Prištinu, uspeli smo da nađemo mesto u hotelu i ja sam malo usput opet na ulici oslikao to i kako su išli sa onim transparentima i šta je nam sve ostalo. I sad čuo sam se ja sa kolegama, stvari sa urednicima u Dnevniku, sad za fotografije imam, ali je bio problem kako poslati fotografije tada. To se telefotom se slalo, međutim, nikog ni ne poznajem tamo i sve. Ja odem u Jedinstvo, tamo je bila Lindija i Jedinstvo. Ja sad odem u Jedinstvo, međutim, oni tamo u gužvi, frci, svi su, imali su 3 telefota i jedan je Tanjug doneo. Tanjugovi su bili tamo. Niko drugi nije ni bio još ni stigao. Ali oni su svi u radu i sve ostalo u radu i sad ovi su tražili da bi stiglo da se objavi, morali smo poslati. I meni ovaj kolega iz Jedinstva kaže, idi ti, kaže, u Rilindiju. Kaže, ali nemoj ništa, nego idi direktno, kaže, u foto, kaže, gore, tamo kod njih. I ja uđem u Rilindiju, tamo gore, prođem pored portira bez problema, nisu ništa ni pravili, i odem gore na spratu su bili, rekli su mi gde se nalazi foto odelenje, i tamo je bio fotoreporter, ne mogu sad setim imena njegov, i ja mu kažem da sam iz Novog Sada i da sam oslikao sve i da bi trebalo da se pošalje, prvo da se razvije film, da se naprave fotografije i da pošaljemo te fotografije telefon. I on meni kaže, kao nema telefot, nemamo, ali kao pomoće mi da razvijem film i da napravim fotografije. I ja sad, prvo mi je bila frka, počela demonstracije, panika, ko će mi razviti, kako ćemo razviti, a oni ručno su razvijeli, nisu ni u dozama razvijeli filmove, nego su
ručno u tacnama razvijali fotografije, negativ. I ja kažem, pa ništa, ja ću biti unutra, ali mora biti totalan mrak je bio, tako da smo mi to uradili. Uspeli smo da razvijemo film kao svet i napravimo fotografije i ja siđem dole i onda kolega sa gotovim fotografijama, osušanim, napravljenim fotografijama i kolega iz Tanjuga kaže, kaže, evo ja završavam, kaže, poslaću ti, ja nisam ni znao da šaljem fotografije sa telefona, poslaću ti ja, i on mi je poslao te fotografije i Dnevnik je tada imao ekskluzivne fotografije, jedino su oni imali, ali to nije postalo ništa drugo, kažem. Samo zato što smo se poštovali i svi smo bili, kažem, kao kolege, svi smo se poštovali i još uvek se poštujemo i poznajemo se i jedan drugom cenimo i pomažemo. Fotoodeljenje Dnevnika, mi smo, poljoprivrednik je koristio laboratorije fotoodeljenja Dnevnika i imali smo i našeg laboranta dole kod Zlatu, koja je... Stvari, u Dnevniku su svi morali znati svoj posao i svi su bili vrhunski. I svi laboranti i svi fotoreporteri su sve znali da rade, mislim, što se tiče fotografije, tako smo i učili, znači od razvijanja filmova do pravljenja fotografija, do plus tih sitnica koje si morao znati da bi napravio dobru fotografiju, ne samo napravio, nego i malo retuširao i sredio. Sad, naše laborantice su bile vrhunske, jer one su, što su imale škole završene, što su znale da rade ono što puno njih u tim laboratorijama nije znalo to da radi. One su se ponašale, one su razvijali i slajdove i sve što je trebalo, oni su radili. Sad, malo je gužva bila, ali smo se, opet kažem, slagali smo se, jedan drugog smo pomagali i svi smo znali i postojala su, u laboratoriji su postojala crvena svetla, da kad je zatvorena laboratorija, kad je crveno svetlo, nema ulaska, niko ne dira, svi čekamo i svi smo trpeli normalno, imali smo laborantice koje su to nas najviše trpele, u stvari mi smo svi funkcionisali zbog njih, zato što su one takve bile. Tu su bile i Vera, i Bela, i Zlata, i Milena. Sad, Our poljoprivrednik tadašnji je imao Stevu Lazukića, imao je mene, imao je Stevu Zrnića, Iliju Ramića. Mi smo onda, znači naš 4 fotoreportera smo, plus Dnevnikovih, ne znam, 10 koliko ih je bilo, svi smo uspeli da funkcionišemo u jednoj prostoriji, otprilike, šta ja znam, jedno 8 metara sa 4 metra. Ali smo svi bili smešteni tu i svi smo tu. Plus, pogotovo što smo mi u poljoprivredniku smo imali svoje kancelarije, u stvari svoje mesto u Ouru, na 4. spratu gde smo bili. Međutim, svi smo dole. Mi smo se gore samo javimo da smo tu i svi smo sedeli dole u fotoodeljenju i tu smo razmenjivali iskustva i malo dodatne priče i tako ostalo.